veče, narode, pratite još jedno izdanje emisije Skandal Plus, drugo u mesecu maju, tekuće 2012. godine. I večeras se javljamo iz zemunskog kafića Crni Mata. Specifičan ambijent, odličan izbor pića i ista takva usluga su, verujem, sasvim dovoljna preporuka da nam se i vi ovde pridružite. Vidiš, Piki, s kojim se pred znanjem ide u kafanu. A gotovo svi oni po kojima ćemo pamtiti prethodnih 7 dana našli su svoje mesto i u ovoj emisiji. Preživeli smo izbore, proslavili Đurđevdan, ali svakako najznačajniji događaj za voditelja ove emisije bilo je ono što se dogodilo sinoć. Najveći regionalni rok spektakl posle 8 godina u okviru svetske turneje, a povodom dve decenije od izlaska čuvenog Black albuma Metallica ponovo u našem glavnom gradu. Metallica, moj dobar drugar. Metallica! Metallica! Naša ekipa ispratila je naravno sinoćni koncert benda Metallica po drugi put u našem glavnom gradu, ali smo snimili i kako su tekle pripreme za ovaj rock spektakl, šta su to Lars Ulrich i ekipa tražili u svojoj listi zahteva, čuvenoj Rider listi, i na kraju kako je protekao sam koncert. Gledat ćemo to, a potom nastavljamo druženje sa Danijelom Rakić, koja nas ispred Beogradske arene podseća na sve ono što bi valjalo ispratiti, a dešavaće se u našoj prestonici. Tu smo blizu završnice, s obzirom da smo počeli pre, pa sigurno jedno 15 dana, tribine su odmah postavljene i već tu stoje neko vreme. Svako ko se prošete ovde pored ušće može nesmetano da uđe. Ne bih mu preporučivali, s obzirom da je ovo stvarno gradilište, ali može da prođe da vidi kako idu radovi i šta nastaje. Verovali iz nej sata u sat nešto novo nikne. Prvo je postavljen veliki šator za catering. Pored tribina postavljaju se njihove prikolice gde će biti smešteni članovi grupe Metallica i njihovo tehnički produkcioni tim. I trenutno se radi na postavci bine, kao što možete da vidite, i postavke VIP tribina. Mi računamo da će na dan koncerta ovde biti zaposleno oko 1000 ljudi, nešto malo manje, ali ne samo njihovih, znači to će biti i naši ljudi, bilo da li će raditi na obezbeđenju, tehničko osoblje vezano za catering, ugostiteljstvo, za pultove sa prodajom suvenira, znači prosto bit će, kao što smo rekli, jedan pravo malo naselje ovde na Beogradskom ušću i veliki broj ljudi će biti zaposleno i angažovano oko same Metallike. Oni dovode sa svojim timom, pošto jako neguju taj kult fanova, samo iz njihovog glavni zaduženi za njihov fan klub dolaze sa njima, dolaze njih petora, šestora i oni su zaduženi za različite vrste poslova. U samoj bini biće jedan mali uokvireni deo koji se zove Snake Pit, koje oni imaju na svakoj turneji. I interesantno je da su ulaznice za Snake Pit dobili isključivo članovi njihovog kluba preko Metallica zvaničnog sajta, koji plaćaju članarinu i preko neke vrste nagradne igre. Njih 150 biće u tom prstenu i interesantno je da celokupnu organizaciju su oni preuzeli na sebe. Već su kontaktirali dobitnike, gde ih čekaju narukvice, na koji način trebaju da se ponašaju, kada treba da budu na prostoru ušća. Prosto imaju neku strogu politiku, ali eto, neguju opet neki svoje fanove. Ovo iza, ovaj veliki šator, biće namenjen za catering, znači tu će biti prostor gde će se hraniti. I meni što je interesantno bilo za Metalliku, možda sam već spomenula, jesu da su rekli da njihova hrana ne mora da se razlikuje. Čak su do pre par godina uredno dolazili na obrok ovde sa ostalim članovima i rekli su da će i ovaj put u njihovim prikolicama neka bude nešto najosnovnije, ali što se tiče vode uglavnom i energetskih pića, ali najvjerojatnije će se sami prošetati ovde i već iskoristiti hranu koja je postavljena. Tako da je onako poprilično su neke skromne zvezde i jako nam je drago kad možemo da radimo sa tako skromnim zvezdama. Naravno i da su zahtevniji, to nama nije problem, ali u ove slučajeve volimo da izdvojimo kao neko ko toliko dugo vlada scenom i koji je češće na turneji nego u svojim domovima, ali da opet ne traži neki veliki luksus kada je na mestu. Oni uživaju kada su na turneji, davali su različite telefonske intervjue sad za naše medije, gde su pričali, i baš je bilo glavno pitanje, pa da li se istrpite već toliko godina, non stop ste na putu i odakle vam snaga, da su rekli ne, nama je to ono prioritet u životu, mi kada nismo na turneji, nama je prosto dosadno i jedva čekamo i insistiramo na tome da se što pre nađe povod i da krenu na turneju. Evo, ovaj povod je 20 godine od izdanja jednog od njihovih najkomercijalnijih izdanja albuma, Black albuma čuvenog, tako da su našli eto tu priliku da sada kreću po turneji, već je ovo celokupna
evropska turneja. Mi imamo tu sreću da smo drugo mesto gde će nastupiti. Pre toga turneju počinju koncertom u Pragu. Dan veče pre nas i bukvalno odmah dolaze u Beograd. Najavljen kao najveći regionalni rock spektakl, koncert Metallike opravdao je očekivanja i sinoć na Ušću okupio 30.000 ljudi koji su uživali u odličnoj svirci i istim takvim scenskim efektima. Slaveći dve decenije od izlaska čuvenog Black albuma, koji su fanovi tako prozvali zbog crnog omota, osnivači benda Danac Lars Ulrich i Amerikanac James Hetfield su uz podršku besprekornih Kirka Hemeta i Roberta Trujilla odsvirali svih 12 pesama sa albuma koji je prodat u preko 25 miliona kopija i bio na prvim mestima top lista u gotovo 30 zemalja sveta. Odlično raspoloženi fanovi koji su došli i iz svih bivših republika u glasu pevali vanvremenske hitove kakvi su Entrance Segment, Unforgiven ili Nothing Else Matters, koje je Metallica svirala obrnutim redosledom u odnosu na album, od poslednje do prve. Energični i u odličnoj formi, momci su potvrdili status koji imaju i pokazali da ih s razlogom smatraju jednim od najznačajnijih svetskih bendova. Pre 8 godina Metallica je svirala u našem glavnom gradu na stadionu Partizana pred oko 15.000 ljudi u okviru turneje Medley in Anger. Ovoga puta, kao što reko smo, pojavili su se pred duplo više njih, među kojima je bilo i mnogo stranaca, budući da je beogradski koncert jedini u regionu na ovoj turneji. Vreme do samog koncerta fanovi su kratili uz predgrupe francuskog Ožiru i američki Machine Head, a negde oko 9 sati i 15 minuta uveče na binu su izašle i Zvezde večeri. Sam koncert počeo je scenom iz čuvenog špageti westerna Sergio Leonea Dobar loš zao, a huk gomile nadjačao je početak prve pesme Hit the Lights, koja otvara Metallikin debi album Kill 'Em All iz 1983. godine. Već kod sledeće pesme Master of Puppets, samom Hetfieldu koji je nosio Texas prsluk i natpis Motorhead na leđima, pridružio se hor od 30.000 ljudi. Ozvučenje je bilo besprekorno, pa su uživali i oni bez karata van koncertnog prostora. Trujillo sa upletenim kikicama doslovno je čupao žice na svojoj bas gitari, dok je Ulrich stizao i da svira bubnjeve, neprekidno menja ritmove, ustaje i komunicira sa publikom. Sam Hemet pokazao je fenomenalnu kondiciju, jer je neprestano trčkarao po bini čak i prilikom solo deonica, baš kao i Hetfield.
Na ekranima je prikazan snimak o nastajanju čuvenog Black albuma, a prva pesma sa njega koju su sinoć odsvirali bila je The Struggle Within. Posle balade Nothing Else Matters, koju upravo slušate, tokom koje je ušće bilo objasnjano upaljačima i mobilnim telefonima, Hetfield se prvi put obratio publici rekavši: Metallica je sa vama. Lepo je vratiti se u Beograd. Spremili smo vam zabavu večeras. Nadam se da ćete uživati. Zaista smo uživali, ne samo uz hitove sa Black albuma, već i uz sve ostale pesme koje je publika pratila od reči do reči. Zvanični deo koncerta završen je pesmom Enter Sandman, tokom koje su ispaljeni vatrometi, a Hetfield se još jednom zahvalio publici i to je trebalo da bude kraj, ali nije. Bis je otvoren uz eksploziju i vatru u pesmi Fuel, a nastavio se fenomenalnom igrom lasera tokom numere One. Uz bubnjeve i prve taktove pesme Seek and Destroy, Metallica je najavila kraj koncerta, međutim, Srbi i njihovi gosti iz Bugarske, Rumunije, Grčke, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Hrvatske i Slovenije nastavili su da skandiraju tražeći još. Članovi Metallike su se bukvalno 5 minuta pozdravljali sa obožavaocima, bacali trzalice i palice od bubnjeva, slali poljubce i na kraju se doslovno ponaosob zahvalili svi, rekavši: Beograde, hvala na divnom dočeku i podršci. Obećavamo vam da nećete čekati sledećih 8 godina da se ponovo vidimo. Od srca čestitam Metaliki. Vraćamo se u arenu 12. maja Sensation sa novom
predstavom sa novim doživljajem. Zatim 31. maja Pink Martini, jedna intimna atmosfera u Beogradskoj areni sa pregrađenom Beogradskom arenom, crnim zavesama. Prosto ćete uživati. Fenomenalan band, 12 članova koji zvuče savršeno, obrađuju muziku sa celog sveta, ali na njihov specifični način, sve onako prožito hollywoodskim duhom, tako da ćete uživati stvarno 31. maja. A zatim 9. juna nešto što do sada nismo radili. Zajedno sa Beogradskom kulturnom mrežom organizujemo IQ Music Festival, festival koji će se razlikovati od svih festivala koji već postoje kod nas, upravo zato što dovode umetnike koji su specifični po svom nekom i intelektualnom načinu predstavljanja muzike. Dovoljno reći Marilyn Manson kao headliner, glavni izvođač, već znate kakva priča nas veže za ovog ekscentričnog umetnika. Očekujte dosta iznenađenja od njega, on je vrlo aktivan, nedavno je objavio nov album, ovih dana tačno je objavio nov album, fenomenalno sarađuje sa Johnnyem Deppom, ne znamo da li će Johnny Depp doći kod nas, ali nadamo se da može to da bude iznenađenje. Ali pored Mansona tu je i Laibach koji uvek puni naše koncertne dvorane, tu je Dirty Vegas, jedan neobični sastav, i tu je Mizar, makedonska grupa koja na čudan način obrađuje neku horsku muziku istovremeno sa nekim jačim zvukom. Ostajemo na istom mestu u subotu uveče, po drugi put u našem glavnom gradu, White Sensation. Upravo u Beogradskoj areni pre nekoliko dana upriličena je konferencija za novinare na kojoj smo saznali kako će čuvena žurka u belom izgledati ove godine. Baš tako. Sensation se vraća u naš glavni grad 12. maja i to posle izuzetno uspešne premijere koja je održana prošle godine. Kao što znate i kao što smo rekli, mesto dešavanja tradicionalno Beogradska arena, gde je održana i konferencija za medije, na kojoj su između ostalog učestvovali i svi zvanični predstavnici ovog spektakla. Kako smo čuli od glavnog organizatora Martina van der Vena, prodaja ulaznica raste iz dana u dan, a lože, odnosno Sky Deluxe mesta, su uveliko rasprodata. Prošle godine na Sensation događaj u Beogradu stigli su posetioci iz 42 zemlje, što će se prema njihovim rečima ponoviti i ove godine. Pored Srbije, u 7 zemalja iz kojih dolazi najveći broj posetilaca ubrajaju se Sjedinjene Američke Države, Hrvatska, Rumunija, Italija, Švedska, Slovačka i Danska. Sada za one koji imaju nešto drugačije muzičke afinitete. Punih 6 godina čekali su fanovi CC Ražnatović na novi spot i konačno dočekali. Odmah po izlasku iz kućnog pritvora, Svetlana Ražnatović nastavila je sa koncertnim aktivnostima, a prošle nedelje predstavila i video rešenje za pesmu Rasulo, koja otvara aktuelni album Ljubav živi. Nasmejana i dobro raspoložena, Ceca, koja od izlaska iz kućnog pritvora radi punom parom, prošle nedelje predstavnicima medija prikazala je, kao što rekao smo, spot za pesmu Rasulo, koji je potpisao mladi i talentovani Miloš Nadeždin. Da budem lepa za kraj.
smo tim. Mi smo tim i sve što radimo, radimo uz dogovor. Svako ima neku od svojih ideja, pa to plasira, pa glasamo da li valja ili ne, ali u svakom slučaju mislim da smo uradili dobar spot i to je najbitnije. Inače sradi po za tebe, očajno želim te za sebe. Nekako imaš moje sudbine kod. A kada pogledam zidove bele, iz mojih sećanja dolaze strele. Jedna bela ruka pada na pod. Kao recidiv, ti si uvek živ, uzlotereš me. Kako je poslednjih meseci tvrdi sama, a mi joj verujemo, Cecin odgovor na pitanje ko te prati kući bi mogao da bude i sledeći. Pa više volim sa fanovima. A zašto? Sa fanovima nešto potpuno drugačije. Ja bi nju tako posjedovao. Sa muzičke idemo na sportsku scenu. Proteklog vikenda u našem glavnom gradu završen je četvrti Srbija Open i ovoga puta Beograd se pokazao ne samo kao velegrad, već i kao odličan domaćin. Iako nije bilo najboljeg tenisera sveta Novaka Đokovića, a bilo je vrlo zabavno, nema sumnje, onima koji su tih nekoliko dana uživali na terenima koje se nalaze na 25. maju, a triumfovao Italijan Andreas Seppi. Mi u nastavku emisije slikom idemo na 142. večiti derbi, koji je na sreću voditelj ove emisije završen po treći put uzastopno pobedom izabranika Roberta Prosinečkog. Nažalost, bez rezultatskog značaja, Partizanu pripada prvenstvo, a fudbaleri Crvene zvezde borit će se 16. maja za titulu u nacionalnom kupu. S tim u vezi časkamo sa mladim i simpatičnim Filipom Kasalicom, momkom koji je uz Luku Milunovića debitovao u prvoj polufinalnoj utakmici nacionalnog kupa, upravo dakle u večitom derbiju i zahvaljujući njima dvojici mi smo se i našli u finalu. Mislim mi, Crvena zvezda, naravno. Ajde da pogledam. Ima li igra futbal u krvi, i onda krči, i onda lezi. Ne bih isticao ni sebe, ni Luku u prvi plan, jer to je zasluga cele ekipe. A sve je prošlo, vreme je došlo, da vladam ja. Bukvalno ti zvižduci i pohvale uopšte ne dopiru do nas. Znači, samo se skoncentrišemo na utakmicu, isključimo se ono bukvalno. Sve misli su nam usmjene kako da pružimo maksimum na toj utakmici, da pobedimo. Iako je sada više nego ikada aktuelan, Filip kaže... Nemam devojku. Iz razliku od svojih kolega, ovaj mlađani momak iz Užica svoje prilika nije ljubitelj splavarenja. Kad je lepo vreme, malo prošetamo, odemo, popijemo piće, ono, večernja varijanta na večeru negde i kao što ti kaže, gledamo filmu, igramo Sony PlayStation. Nastavljamo druženje sa fudbalerima, ali pre toga zaista veliku zahvalnost dugujem dvojici fenomenalnih momaka, Zokiju i Bokiju, koji su, nažalost, partizanovci, ali vode ovaj fantastičan lokal. E, a sada Ivica Dragutinović, bivši reprezentativac. I dok Kasalica sluša šta čika Robert ima da kaže, Ivica Dragutinović sluša Natašu Bekvalac. Da bome i jedno i drugo demantuju sve to, ali gde ima dima, ja verujem da ima i vatre. Ja sam glavi rekao zbogom, pa sam stvaru stekao nogom. Ivica Dragutinović, bivši fudbaler, sadašnji kafedžija, javna ličnost. Mislim da javna ličnost, pogotovo u ovom delu
sporta naravno treba da, da bude jedna osoba koja, zna i da se ponaša naravno i da drži do sebe jednostavno, jer verovatno i ti mlađi klinci koji gledaju tebe kao jednog vrhunskog sportistu, naravno treba da ostaviš jedan utisak jednog normalnog čoveka gde je sasvim sa nekim normalnim ponašanjem da jednostavno zračiš tom nekom energijom. Ja se vodim time i mislim da ne grešim u tome, jednostavno možda i neki ljudi će pomisliti svašta ili će imati neki dojam da sam ja arogantan, stvarno nisam ni prepotentan, niti imam razloga za to, verujem. Kako na sebe, Ivica je ponosan i na svoju decu. Deca, starija ćerkica koja ima 6 godina već priča 4 jezika, a mlađa koja ima 4 godine onako je malo, što se tiče nekog španskog jezika, ona voli španski jezik i priča samo španski jezik, naravno tu i srpski, ali jednostavno još je mala 4 godine, ali već polako i ovladava i španskim i francuskim i srpskim, tako da onako španski je naravno primjeren za to zbog škole, zbog svega toga, ali kad nekako kad vidim stariju ćerkicu koja ima 6 godina i kad priča 4 jezika, neverovatno bogatstvo koje to dete već ima. A možda ipak malo više na sebe. Imam mnogo neke stvari koje su onako malo nespecifične za sportiste. Volim da igram šah, obožavam, i volim da čitam, recimo. I sve je to lepo, a Nataša Bekvalac? Pa ja ne volim da pevam, ali... Samo sa takvima ženom, vare, nema glava te boli. Sve jedno, mislim da je najbitnije da imaš lepo društvo. I dođe smo do kraja večerašnjeg izdanja emisije Skandal Plus i ovoga puta javili smo se iz zemunskog kafića Crni Mata. Obavezno da ga posetite ovih dana. Ako imate sreće, natrčat ćete ovde i na nas. Gledajte, ne trčite, nego da uđete ko gospoda. E, umesto playliste, budući da se danas obeležava Dan pobede nad fašizmom, a mi ćemo za kraj da čujemo pesmu koja je posvećena našoj lepoj, istini za volju, maloj zemlji, ali ipak lepoj. Dakle, gde živimo? Srbija do Tokija, da bome. Za kraj gledamo i slušamo himnu Srbije. Ja sam Irina Kruška. Bilo mi je zadovoljstvo da radim sa ekipom sa kojom sam radila, a njihova imena vidjet ćete upravo sada. U petak je repriza, sledeće srede vidimo se premijerno. I naravno gledajte nas na YouTube-u. Samo ukucate Skandal Plus TV ili Irina Kruška ili pak imena nekih sagovornika. I eto, sve se tu lepo pojavi da obnovite znanje. Vidimo se za 7 dana. Pamet u glavu i dobro zdravlje. Ćao! Bože, pravde ti što spase od proizvodnje.